Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici sutra obeležavaju praznik preobraženje gospodnje. Preobraženje se slavi u spomen na Isusovo preobraženje na gori Tavor, gde je ona javio i svoje stradanje. Praznik je u crkvenom kalendaru obeležen crvenim slovom i jedan je od 12 hristovih praznika. Za ovaj praznik priprema se postna trpeza jer pada tokom velikogospojinskog posta. Za preobraženje se vezuju brojna narodna verovanja. Smatra se da posle ovog praznika više nema velikih vrućina, a nakon ovoga dana više se ne kupa u reci. Takođe, do preobraženja se ne jede grožđe. Prvi put se jede na ovaj dan, a nakon osvećenja u hramovima.